Ne, eu ciudat am văzut pahar. Și pe aici. Ne, eu ciudat am să mă zavržu i odvratan, odvratan dan. Ne, ceo dan se osjećam jako loš. Kao da sam osjećala da nešto nije u redu. Šta si sad ti, džaba? Šta? Šta hoćeš od mene? Da se smiješ, šta? Da budem srećna, zbog čega da budem srećna? A zbog čega da budem srećna? Ajde, budi nesrećna, budi nesrećna. Ne, ali zbog čega sad da budem srećna? Budi nesrećna. Evo. Češ brzo? Evo. Budi srećna. Budi, što se rijaliti u šta, što imam fanove, boli mi kura za fanove i za sve. To je što mi je razlog da treba biti srećan. Postoji mi drugi razlog da treba biti srećan. Šta, pred porodicu Bože, zamisliš se? Da, to je proživljena pakla zbog mene. Moji gluposti, moji... Koji gluposti? Naivnosti i sve. Proživljena pakla sam ti, zbog tvoje tvar ulica. Zbog toga što smo ti ovo radili. Ja se čekim.